braćo moja, mi možemo primeniti ove reči Hristove na ovu priliku. Na ovu priliku kada mi držimo pomen i parastos i molitvu o 20-godišnici užasnoga ubistva blaženopočivšeg našeg kralja Aleksandra. Kain je ubio Avelja, svoga brata, no time je sebe ubio, a Avelja je proslavio do današnjeg dana. Irod je ubio svetog Jovana Krstitelja, sebe je ubio, a Jovana proslavio do današnjeg dana. I oni koji su ubili kralja Aleksandra, sebe su ubili, a njega su proslavili. Oni se vuku kao prebijene zmije, sada po svetu, senke od života, i čekaju moment kada će Gospod im savršno ubije i dušu i telo i baci u uganj večni. Jer su pravednika Božijega ubili na pravdi Božijoj i za pravdu Božiju. Jedan veliki propovednik francuski rekao je, nad mrtvim kraljem francuskim, koga su zvali velikim za života, rekao je u početku svoje besede, niko nije veliki braćo osim jednoga Boga. Mi ne moramo zvati našega kralja velikim, iako on zaista bio veliki i veći, verovatno svi u drugih vladara svoga vremena na ovoj planeti. Ali ćemo ga zvati plemenitim, rodoljubivim, milostivim, dobrim, poštenim, i treći put kažem poštenim, u neposredna vremena u kojima je živio. Šta ima kraj Aleksandra s nama Srbima? Šta nemaš o veliki kraj naš? Kakvu svezu ti nemaš s nama Srbima? I šta srpsko ti nisi imao u sebi i svome životu? I krv, i duh, i veru, i zadužbinarstvo, i svečarstvo, i polove naše, koji su bili tvoji i tvoji naši, i muke, i stradanja, i triumfe, i tradiciju, i istoriju, sve što je srpsko ti si imao. I nema sveze ni rodoljubive, ni nacionalne, patriotske, ni rodbinske, koju ti nisi imao sa svojim srpskim narodom. I danas je narod tvoj po celoj kugli zemaljskoj, kao i onaj u otadžbini, ta žalošćen seća se tebe, seća se tvojih podviga i tvojih dela i tvoga skromnoga, čestitoga lika. Mnogi će tugovati mnogo i premnogo, ali znajte da njegova slava proždrla je svu tugu. Njegova slava je velika i prevelika. On je zaista stao u red veliki nemanjski vladara naših. Kao ratni kuratu, kao pozitivni vladar u miru, kao izmiritelj i smiritelj i trudbenik koji se trudio svuda da nešto pozitivno uradi u svojoj zemlji, u svome narodu i u celoj Evropi. To je slava velika. Hvala Bogu te smo ga imali i dali. Poželili bi drugi narodi da su ga imali, pa dali, ali nisu. Da kažemo, braćo moja i sestre, ustanite i da kažemo, Bog da mu dušu prosti i slava mu.